Pozdrav moje drage lepotice, dobrodošli u četvrti dan Vina Giveaway nedelje. Znači, ovo je ono što osvajate za danas. Nadam se da vam se dopada, ovo je jedna divna Nixova paletica, skroz je natural, neutral, za svakoga je ono prikladna. Rado bih vam otvorila, ali totalno je ovo, ima ovaj seal ovdje i neću da to remetim. Evo, ako nadam se da možete da, da vidite boje ovako, kako izgledaju, jako je slatka paletica, evo kako izgleda. Ljubim vas puno i hvala svima na učešću. Pozdrav moje drage lepotice, dobro došle u treći dan Vina Giveaway nedelje. Danas proglašavamo pobednicu drugog dana ili ti jučerašnjeg dana. I imam da vam kažem jednu stvar, a to je znači da sam jako srećna, pošto sam ja sada pogledala, kao što sam rekla, znači pobednica ima cijel jedan dan do sutra ujutru dok ja ne snimam ponovo ovu dodelu i proglašenje, ima vremena da se javi pobednica, jel? Tako da sam jako srećna pošto se devojka javila, znači draga Mija, i još sam srećnija zato što je znači otišla u Bosnu i Hercegovinu i u Teslić, jako sam baš mi je drago, tako da slobodno znači javljajte se iz svih država ovih naših okolnih devojke, ovo je totalno internacionalni giveaway, dobrodošli ste sve. I sada još, znači prije nego što kažem, moram da vam kažem jednu stvar, prije nego što kažem, moram da kažem, da, fenomenalno. Prije nego što krenemo, moram da vam kažem da se pojavio neki fenomen, ne znam šta se dešava. Ovaj YouTube je nešto poludio, uopšte ne pokazuje dobro koliko komentara ima. Evo recimo, znači kad kliknemo sad na, ne ovo, bože, šta radim, na ovaj drugi dan. Dobro, ja sad tu skakućem. Znači dole, evo piše all comments for. A znači ima vas milijun dole. Znači ovaj, tako da ne znam, to je do njih da vas to ne plaši. Bitno je da moj comment contest, evo, znači sve vas je uzeo u obzir. Tako da se ne sekirate, to je do YouTube-a. Evo čak i ovdje piše 4. Tako da to je neka greška do YouTube-a, nemam pojma šta. Ali ne uzbuđujte se, svi ste ovdje na spisku. Startujemo. I juče još ja gledam, rekao, baš mi je bilo čudno, ovaj prvi dan, evo znači ovdje, isto pisalo je kada sam juče, ako ste gledale dodelu, pisalo je 300 youtubera, ja rekao, ju nešto mi malo ljudi, ono prosto ono, jer sam gledala komentare i onako nešto mi se to nije slagalo. I evo tek sutradan se pokazao u stvari pravi rezultat koliko u stvari bilo komentara ovdje, znači piše na YouTube-u 1252. Tako da svakako ste vi bili svi u ovom programu i to je sve ok, da mi niko ne brine. Ok, znači, da vidimo. Pobednica drugog dana Vina Giveaway nedelje, povodom 20.000 subscribera i plus, jeste, da vidimo, Merjema Muminović, sad dobro pročitala. Draga Merjema, javi se na private message, ostavi mi podatke, čestitam ti, hvala svima na učešću, devojke, ljubim vas puno vina i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!